Pozdrav svima, ja sam Zebra, dobrodošli u novi anime video. Danas ćemo gledati motorno testiranog čovjeka. Biće spoilova, tako da preporučujem da prvo odgledate serijal, pa onda dođete da gledate moju reakciju. Dosad sam video samo neke pojedine delove, ne znam priču, ne znam ništa. Tako da ćemo odgledati do kraja i onda vidjeti da li je Chainsaw Man zapravo kopija nekog drugog anime serijala. Tako da ostanite do kraja da saznate moje mišljenje. Razumem, brata, u potpunosti. Vozimo golfa, brat moj! この間聞いたんだけどさ、普通食パンにはジャム塗って食うらしいぜ。まあ俺たちは普通なんて夢の話だけどな。普通の暮らしをして。Kakve šapice ima. これ君がやったの？悪魔として私に殺されるか、人として私に飼われるか。飼うならちゃんと餌はあげるよ。餌って朝飯はどんなの？パンにバターとジャム塗って、Yes. サラダ、コーヒー、あとデザート。Brat cijelo života jede leba, ona sve to za doručak. Utisak nakon prve epizode, koncept je zanimljiv, podsjeća malo na Tokyo Ghoul u vidu da normalan čovjek dobija moći nekog neljudskog bića nakon smrti i također me dosta podsjeća na Jujutsu Kaisen, daje mi taj sličan vibe. Iskreno jedva čekam Power da se pojavi. Što se tiče ostalih aspekta, muzika je dobra, animacija mi se dosta sviđa, odnosno crtež. Nekako je tmuran i prirodan, taman i lep za gledanje. I animacija je dosta cinematična. Tako da za sada dobar utisak. Idemo dalje. あと半裸じゃ目立つからこれ着な。初めて優しくされた。好き。Devojka ti pokaže malo pažnje i poštovanja. Volim je. Tužna istina. 大丈夫？一人で食べれる？食べれません。好きな男のタイプとかあります？デンジ君みたいな人。俺じゃん。一緒に仕事していくうちにそういう関係になってくんじゃねえか。On samo tome razmišlja. お前仕事やめろ。喧嘩するだけ股間しか。先輩が金玉の悪魔に玉を襲われました。いちごジャム、梅ジャム、オレンジジャムにバターと蜂蜜。最強のパンができちまったぜ。もうとっくの昔に俺には無理だと諦めてたけど、いきなり女抱くのは俺には難しい。でも胸なら。Ok, ipak me plaši malo. 人間は嫌いじゃん。人間がわしに何かしたからではない。Ok, ipak mi se sviđa Power. Ako riba kaže da mrzi ljude, on mu ulazi na zebrinu waifu listu. でも犬だったらまだわかるかもな。ニャーコを悪魔から取り戻してくれたら胸を揉ませてやると言ったらどうする？悪魔がよ、さらうなんてよ。ああ、んなことは許せねえよな。Ako su grudi u pitanju, može. なぜわしを助けた？ Da bi ti pipo sise. Znao sam. コン。Ih. 俺どうした？嬉しいじゃろ。 Kratko obaveštenje pre nego što Denji ispipa sise. U saradnji sa Anime Shop Online R sam vam spremio nagradnu igru. Izvlačimo jednog pobednika koji će dobiti komplet Duxi trenerice. Sa motivima iz bilo kog animea. Učestvovanje je veoma lako, samo trebate biti prijavljeni na moj kanal. Ostatak koraka će biti na Anime Shop Online R Instagramu. Biće objava vezano za nagradnu igru. Stvari su veoma udobne i štampa je poprilično dobra. I ako želite da izgledate ovako seksi, brzo odite na Anime Shop Online R Instagram, zato što nagradna igra traje samo 10 dana. Gambare, Denji, preuzmi. Fajto! Tenshi. ああ、気持ちいい。改めてよろしくな。こんなもん。Denji
tehnika stiskanja nije bila baš najbolja, ali dobro je za prvi put. 初めて胸を揉んでみたら大したことなかったって話です。相手のことを理解すればするほど気持ちよくなれると。To je već dobar stis. Bratu, nije dobro. しちゃうって。性行為。Pa nisam znao da ovo treba na Hentai Balkan da ide. 三島修造と言いなさい。三島修造。Znači, žrtvuje nekoga da bi ubila drugog. Wow. Koliko različitih outroa ima ovih serijal, brate, nakon svake epizode je druga pesma i animacija. A šta sam rekao? Tačno svaka epizoda ima drugu završnu pesmu. Pitaj producenta koji izvođač želiš da ti napravi završnu pesmu. Da, svaki! 公安のお客さんで。ご協力ありがとうございます。 O ne! Da li vam je poznata ova scena od negdje ili sam samo ja? Idemo dalje. Gledamo posljednju epizodu motornog testernog čovjeka. やってみろよベーケ。丁寧に頭狙ってくれてよ。天智くんはさ、田舎のネズミと都会のネズミどっちがいい？ Malo čudan kraj, očekivao sam iskreno nešto više od kraja, ali dobro, dovoljno je da tizuje narednu sezonu. Da li je anime zanimljiv? Jeste. Svidjela mi se animacija. Nisam 100% siguran, ali učinilo mi se da su u nekim delovima radili 3D animaciju. Kao što je na primjer Beastars napravljen. Cjelokupno serijal mi se svidio, interesantna je priča, ali ne mogu baš reći da me nešto previše oduševio. Fore sa sisama i time svime su smešne, tako da smejao sam se kao što ste vidjeli. Uživao sam i animeu sam dao 8. Otprilike isto kao i sa Jujutsu Kaisenom. Zanimljivo je to sve, ali nema nešto da mi razbuca mozak. Kada već spominjemo Jujutsu Kaisen, primetio sam dosta similarnosti između Chainsaw Mana i Jujutsu Kaisena. Lik naprasno dobije moći demona, zbog tih moći ne može da umre, priključuje se novoj ekipi, suparnik mu je nezainteresovan, prave paktove sa demonima kako bi pozajmili njihovu moć, bore se protiv demona, suparnica je bratina koja ne ponosi glavnog lika, sakupljaju delove demona kako bi ga pronašli i ubili. Da li ima potrebe da nastavljam? Poprilično su slični serijali. Ne verujem da su kopirali jedni od drugih, mislim da su to jednostavno tipične shonen stvari koje se pojavljuju, ali sličnosti se jako primećuju. Tako da to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, ako jeste bacite like, prijavite se na kanal i pišite mi u komentarima šta vi mislite o Chainsaw Manu. Da li je anime serijal overrated ili vam se ipak toliko svideo da zaslužuje hype. Vidimo se u narednom videu. See ya, peace.